vratimo se samo na pitanje po kojoj skali. Po kojoj skali? Znači, ako imaš skalu, imaš manje, imaš više. Ti hoćeš kao, eto, hoćeš biti neka sredina. Ti si apsolutna sredina. Status koji si sam nametneš, taj živiš. Status koji ti je nametnut, živiš. Status koji misliš da je očekivajući od tebe, živiš. Poenta je da vi sami sebi odabirete svoj status i nosite teret tog statusa.